se ovo sad plaši od zvuka kamere. Zato što se ona od makaza, ne znaš. Evo, kako radnici rade. Moja ženturačka gromari. Ona više voli krišom to da spotove se smije. Ona se smije krišom. Ona ne vole na glasno se smijeti. Noću mnogo prdi. I to pametan. I začini pr. Ajde, ocu donesi pola čaše vina. Da bi bolje priča. Da bi mogao da sastavim tekst. Dođi vamo. Dođi vamo kad ti kažem. I onda se svađamo, hoće ući u sve. Jedna sa iskustvom od 30 godina kako to šiša. Na specijalu sad. Gle, pogledajte sam. I kad je trebimo od vašaka. Kišpenac. Bubac. Mlikom dojila. Jeleče, gorom leleče. Leleče travu, gazilo, travu, se stavilo. Ovo ne može ni da se opere, znaš ovo što pada od ozgo. Šta ne može da? Pogledaj samo, da im deo ja. Pogledaj vredne ruke šta rade, pogledaj. Pogledaj. Pogledaj ova devojčica, ovo je još devojka. Priča ko ti da ide brevu. Mi trezi to ne mora da radi. Tako glup. Neće da mu donesem vina. A ja kodem sam, evo. Znaju, ovdje će ne pobije ovdje. Taki su oni prvima vide. Pa Vera životinu duh, Ču? njezino. Otvarala pivo, što kiselu vodu i sjebala njima. Kao. Neko sekula. Aj popij malo da ubiješ tremu. Te više tako smo se isto ostucali. To je mlada ovca. Nevinašca još. Još nije spavala sovna. Jo, boli se za me. Dah će se. Hoću ja ovako brti. Dete, ti ti da. Evo tu, deju. Obali gdje nađi, obali. Aj beži ti milice malo ovamo. Što ne znaš, stegni obrete. Aj, evo, ovdje. A, ovo si imam minicu kako... E sad begaj ti tamo malo napred, a ja ću to tu mirati. Što ja sam završila. Čekaj kad uvatila sad. Sad snimi, sad vidi. Evo, ova ranica može ovu ovcu ošišati za 3,5 minuta. Da se... Vidi moja čerkana kako ona. Beži za tamo. Više sada se nasrala oči vidi. Beži malo bilje.